Teodora, čestitam ti, ti si dobila koliko, 4, 5? 4, I ali još treba jedno još jedno, ti da. duguje. Ja ne znam da li ikad iko ima ovoliko nagrada, čestitam ti, stvarno fantastična godina za tebe, pa podsjeti me zašto si sve dobila nagradu. Da, hvala. Pa prvo dobila sam nagradu za najuspešniju do 18 godina u Vojvodini, onda masters osvojen, do 18. Da, 16. 16. sa najbolja do u Vojvodini. Da, i do 14. Dobro. I tu imam osvojeno prošle godine državno do 14, zimsku u januaru. 2021. znači. Da, imam ove godine osvojeno do 16 na Đukiću. Ako ne zna, ti imaš 14 godina. Da. To je najzanimljivija informacija. A juče si osvojila svoju prvu ITF titulu i čestitam ti u Nikoziji na Kipru. Pa kakav je to bio turnir? Da li si očekivala? Ti si prošla kvalifikacije, koliko sam vidio? Da, igrala sam kroz kvalifikacije dva kola. Mislim, ja sam na tom turniru iskreno sam očekivala da ga osvojim, tako da... Da. Očekivala si? Da. Znači, igralo se na šljaci, tako? Da, pa šljaka je moja podloga. Mislim, ceo život igram na šljaci, tako da. E, da. Vidim, dobila si super boju. Mi smo svi neki bledunjavi ovde, da. a ti si nam kvariš nam prosek. Kakvi su planovi za ovu godinu? Pa za ovu godinu planiram što više ITF-ova da odigram i da osvojim, zato što hoću sledeće godine da već krenem Grand Slamove da igram. Aha. Tako da uđem među prvih 100 i da mogu već sledeće godine polako da igram. Tenis Europe, pa ćeš po nešto igrati? Da, hoću, igraću Novi Sad, Jasan, Pančevo i još neke 16-tice, zato što želim da budem prva do 16 na Tenis Europe. A da, onda možeš i na Masters, ili tako? Da, to. Monte Carlo. Da, da, da. Super. Želim ti onda da samo nastaviš ovako kako si krenula i naravno puno, puno uspeha i u ove godine. Hvala ti. Momci, čestitam na priznanjima koje ste dobili, među najboljima ste u Vojvodini. Aleks, ti imaš 4 nagrade, ali možeš da me podsjetiš zašto si sve dobio? Naravno, prve dve su za najuspešnijeg tenisera do 16 do 18 godina. To sam dobio zbog, najbolje sam bio rangiran u Vojvodini, a ostale dve su za zimsko državno prvenstvo do 16 godina. Tim putem želim da pozdravim Đukić, koji je organizovao odlično državno prvenstvo, to je najbolji državno prvenstvo na kome sam učestvovao. I jako sam zadovoljan što sam to osvojio, a drugo, bukvalno bila nedelju dana posle ili dve, na Spartaku do 18 godina nisam sam osvojio. Tako da sam zadovoljan s prošlom godinom. E, pitaću te još nešto, samo Uroš, reci mi zašto si ti dobio nešto. Pa ja sam osvojio završen master Vojvodine i sredstvo sam se to osvojio. Igrao sam još i letnim prvenstvo Vojvodine sam isto osvojio treće mesto. Imao sam tu par četiri finale i to, generalno sam zadovoljan kako sam igrao ove godine. Reci mi, ove godine, kakvi su ti planovi, na kojim turnirima ćeš najviše učestvovati? Pa gledat ću da igram ove naše turnire što više i malo da probam ITF i tako to. Aha, dobro. Hvala ti. Aleksa, znam da ti imaš već uspeha na ITF-u i tako. Da, da. Prosto je... Možda me podsjetiš šta je sve. Mi malo manje to pratimo, da. Izvini, znam da si ti 2005. godište. Da, da. Da. Pa zadovoljan sam, ITF-u sam krenuo da igram prošle godine, početak sam bio 500-ti, nikakav nisam naš specijalan rang imao. Da, probio sam se, ali sam onda prošle godine krenuo lepo da igram turnir, osvojio sam peticu, petu kategoriju, četvrtu, u finale treće i tu sam polako, ono, više veru u sebe. I a plan sad kako će ići? Sada sam 85 i krenuo sam lepo godinu, igrao sam finale dvojke u Španiji, koja se otkazala zbog kiše, nije sad igrala finale. Ali cilj mi je, idem sad sledeće nedelje u Vrsar, ali mi je cilj da još malo podignem rang, da uđem oko 60, da igram Grand Slamove, Roland Garros, Wimbledon, US Open, da i Vrsar. Svaka čast. Želimo ti sreću, Uroše takođe i da bude još bolja godina. Čestitam na ovim lepim nagradama. Možete li mi reći zašto ste dobili, Varo? Za koju konkurenciju? Državno prvenstvo do 10 godina. To je bilo u septembru u Partizanu, ali tako? Da. Dobro. Filipe takođe? Da. Znači, Novi Sad je bio najbolji u Srbiji, tako?
Verice, ti zašto si dobila? Pa, za osvojene master sa Vojvodinskog teniskog saveza na glavnu zvodu. Aha, dobro. Možete da me podsjetite šta su još pored tih glavnih uspeha bili vaši najbolji uspeci? Možda se setiš, recimo, u poslednjih godina? Pa, ja sam osvojio Champions Bowl do 9 godina, na leto. Ajmo, Lara, sad. Ja sam osvojila turnir na elitu do 10 godina. Tako, neče? Ja sam osvojila turnir na elitu do 10 godina. Dobro. A ove godine, kakve planove imate? Na kojim turnirima da se takmičite? Do 12, pa ako budem uspešan po 12, i do 14. Dobro. Filipe, ti ćeš uglavnom 12-icu? Pa, na primer, sad igram do 14 turnir. Aha. Igram najpre pola dva. Aha, znači ti žuriš? Pa da. Verice? Pa ja ću da igram na što više 14-ica, na prvoj i drugoj kategoriji i danas igram turnir. A i danas već? Pa čekaj, to je elit? Da, aha, do 14. Dobro, posljedno pitanje samo, kako vam se dopada ovako da primate nagrade, a još da dajete izjave, mislim, da to volite? Da, volimo, zanimljivo je, družimo se. Aha, dobro. Slaži se sa Filipom. Može. Verice, ti jel voliš da te tu slikaju, da nešto dobiješ? Pa volim, ali malo mi je čudno. A, malo. Tek je počelo, tako da. Sve najbolje u ovoj godini i da bude još puno nagrada. Hvala vam. Ukratko izložite za naše čitaoce šta se sve dešavalo u Vojvodini, u Teniskom savezu Vojvodine tokom ove godine. Dve godine nije dodeljivana, nisu dodeljivane pristajanja usled krize sa oko korone i tako. Pa, znam da ima dosta dešavanja i dosta aktivnosti u Vojvodini, ako možete ukratko da izložite, kako se borite? Pa, borimo se, mislim, uspešno, koliko može u ovim uslovima. Dobili smo neka sredstva od pokrajine, hvala njima što su uopšte obezbedili neka sredstva i što nam daju. Normalno mi ta sredstva dobijamo na osnovu rezultata koje naši igrači postižu pre svega u Srbiji, pa onda i na međunarodnoj sceni. Prošle godine smo po prvi put finansirali sva prvenstva Vojvodine, pomogli smo klubovima, organizatorima, što je bilo po meni jako važno, jer kad nemate dve godine turnire, organizovati turnir, ljudi se još boje korone. Ako dovedete domaćina u situaciju da ne može da pokrije troškove održavanja turnira, onda da, i posle ko će se prijavljivati, ko će se prijavljivati ili koliko će njih biti, tako da smo prošle godine sa nekih 500-600 hiljada pomogli klubove za organizaciju turnira, dodatno smo plaćali sudije, pošto su takse bile male, sad su takse podignute, nema potrebe tu sredstva da nosimo, pehare, loptice smo obezbeđivali, znači dakle, mogli smo u skladu sa granicama naših sposobnih mogućnosti smo pomogli. Dve godine nismo održavali skupštinu, zna se i zašto. Čekali smo sada da prođe cela godina, da dobijemo sredstvo, da možemo da održimo ovu skupštinu. Da, tamo su se i te zabrane neke ukinule. Jeste, sve se sad polako ukida, vraćamo se u neku normalu i nadam se da će ova godina biti još uspešnija. Da. Dobro, znam da deca iz Vojvodine zaista postižu izvanredne uspehe. Mislim, do 12 godina su recimo prvaci Srbije, i do 14, i do 16, i sad i ITF-ove osvajaju. Kako i znam da klubovi sve nekako ima i aktivnijih klubova, vi ste i pomenuli sve aktivnijih klubova na sednici. Kako uspevaju klubovi u svemu tome da se izbore i da li primećujete rast nekog kvaliteta rada sa decom i ovi rezultati, rekao bih, ipak to nešto pokazuju? Pa sve se svodi na trenere. Ako ćemo pošteno, sve se svodi na trenere, osim teniskog kluba Spartak, njega moram da izdvojim stvarno, jer oni pomažu puno njihovim igračima toko zimske sezone, ne plaćaju halu ili nešto jako malo plaćaju im zajedničke treninge, klubske, znači to je nešto što olakšava financije njima. Evo, sada nam se javlja Teniska akademija Čonkić. Oni su na Kamenjaru. To je teniski klub AS, Milan Čonkić, Cobule, ako kažem Cobule, svi će znati. Mnogo terena imaju, čini mi se. Imaju 11 terena, ja mislim.
I oni su sad Akademiju Čonkić, on je prepustio zapravo svojim sinovima da počnu da je vode i sad počinju da se javljaju, konkurišu i za turnire i tako dalje. Tako da dobijamo još jednog još jedan jak klub, još je tu Jelit, moramo i njih spomenuti. U Meridijane isto ima sve više klubu. U Vojvodina se buni, u Meridijana ima puno trenera. A to znači da će i sve više dece biti? Pa nadamo se da će biti sve više dece. Evo sad odmah da najavim 2. i 3. aprila. Imamo promociju Srbija Opena u Big centru u Novom Sadu. Pošto to su je oni prva promocija, oni su generalni sponzori, to će biti prva promocija Srbija Tura. Aha, pa odlično, svaka čast. Tako da ćemo tamo se dogovorili od 12 do 6, subota i nedelja, doći će treneri, doći će deca, da se napravi nova promocija, klub koji je pametan će poneti flajere, da. Angažovat će decu, zvaćemo i klubove iz okoline, da, da dođu. Ako ja ne budem tu, onda ćete nam poslati neke slike. Nešto ćemo poslati, tako da odlično, tako radimo. Odlično. Eto, samo kratko ide i ova neka fiskalizacija i to malo možda neke klubove i zabrinjava i znam, pomenuli ste da se kreće u to neku legalizaciju i svih rada. Koliko mislite, rada uopšte klubova, trenera, koliko mislite da to može da zakomplikuje malo rad klubova? Pa mislim da ne bi trebalo da zakomplikuje, jer mi nismo u sistemu PDV-a, znači ti samo prikažeš da si dobio te novce i a to onako je to. Ih imaš i dobiješ na računu pa izdaš račun fiskalni, tako da mislim da tu neće biti nekih ozbiljnijih problema. Taj prelazni period, Pa kod nas je uvek strah kad krenemo u legalne tokove. Da. Znači ja mora se ući i da onda se pliva legalno. Onda plivamo dalje i vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Neću vas zadržavati puno, hvala vam puno i naravno hvala puno na priznanju za rad malih igrača i naši čitaoci. Evo, i treba da znaju da mi imamo jako dobru saradnju sa nama i da finansijski pomažete i opstanak sajta i rad sajta. Redovno. Što znači u svim ovim uslovima. Znači da može čovek da se... Mi vama nismo dodelili ovo priznanje, vi ste ga zaslužili. Eto, a mi smo samo prepoznali vaš trud i rad. Hvala puno i ja ću, nadam se da će biti duga saradnja. Biće bolje. Hvala.